Hoćemo zakasniti? Aj malo brzo. Da ćemo ako su vrata zaključena. U tebe je dva. Što znaš ovo? Čekaj. Ovo je ko Severna Koreja. Dobro, ne smatram da dozvoljeno da se ovo desi. I što kaže tvoja mama novo? Na što? Pa na sve ovo, s izborima. Ja ne znam. Nisam je ni vidio jutros.